Ovaj projekat Uči doma je bio jedan veliki izazov za sve nas, posebno za profesore, jer držati čas u učionici bez učenika je vrlo neobično u najmanju ruku. Učenici su se u ovoj novonastaloj situaciji snašli odlično. Oni su na svom terenu. Mi profesori smo se prilagodili njima i prvi put se našli u njihovom svetu i moram reći da smo se jako dobro snašli. Rekla bih da su svi profesori odlično odradili svoj posao. Učenici su vrlo zadovoljni.